Je Dija imao tebi da bi te tako spucala u glavu. Ma, to je bilo na početku, glupo. A isto tako videla si koliko ne interesuješ više svog bivšeg emotivnog partnera Nikolu Grujića. Da, videla sam. Pa, Dija i ja smo, baš malo pre smo i razgovarale, ona je mislila da ja imam problem. Ja sam njoj već objašnjavala da mene stvarno ne interesuje to druženje, da mogu apsolutno da se druže. Stvarno nisam davala na značaj uopšte, dok nije došla ta situacija. Kada sam ovdje sa Šasem imala neku raspravu, ja sam ovako udarila flašu u sto i ona se skotrljala. Tu i ona je mene napala kako sam ja nju gađala. I gdje se ja nju objasnila da mene stvarno ne interesuje. Gdje je on, ja mislim da je to bilo posle toga, jel tako? Jeste. E pa da, zbog toga možda si to i rekla. Sad ne znam kako mišljenje imaš. Ne, ne, ovo je bilo pre toga. Čuću sutra. Da, mi je dobro da si objasnila i meni si, ja sam mislio da je problem u druženju, međutim, rekla si to kad si pala na glavu, kao mala je da od tad su ti problemi. Kakav je problem od kad je pala na glavu? Pa to je šala. Izdupka. Da, pa vidimo kako su se samo družili. Da. Meni to deluje kao muvanje neko. A čije ono poverenje da stekne? Što bi on sticao Dino poverenje? Zašto se on njoj plasira? Ja sam je razočarao kao prijatelj. Poverenje, prijateljstvo. Razočaraš kao prijatelj. Ma, katastrofa, Darko. Prijatelj od tri dana. I posle kad ti kažeš da te on nije ispoštovao, on kaže da lupaš gluposti. Dečko, prijatelj se stiče 20 godina, a ne za tri dana. Ne znam šta bi rekla. E, Mima moja. Meni ovo deluje kao neko muvanje. Sad ću ja da kažem. Gdje ona tu ogovara me, on isto tu nešto smeška joj se, nešto komentariše. Pričat ćemo o tom i sutra, ajmo na naredni video snimak. Vidite koliko je stalo. Tako. Vidite koliko me ovaj čovjek voli. Treba 5 minuta, to je 20, sad toliko nema. Ajmo na naredni video snimak. E, vidiš. Mene muči to što Marko misli, to ja mislim. I to mene muči. Razumeš? To što si ti sada rekao na kraju, to mene muči. To je ono što muči nju.